sam bio u Pirotu 14. I to ono za izboru 14. sa Marko Zorićem. Kako se promenio Piro za ovih 8 godina? Ovo je novi drugi ring, tako zvani, sa novim mostom. Top. Mislim, svaka čast. Iskreno. Mosto kada je uradio. Jer barem ovde ovako pokreš, izvolite, vidite, rezultat na semafor pokazuje... Tako. Znaš, zeznuto je kad nemaš rezultata sa semaforu da se tičeš i da se ponosiš. Ništa ljudi, hvala mnogo. Dobro, hvala.